29. april 2024. Dnevni horoskop. Ovan, horoskop opšti. Ne propustite priliku da pokažete svoju najbolju stranu. Danas vaše znanje i iskustvo može biti od koristi mnogima. Javno nastupanje i sastanci sa ljudima koji dele vaša interesovanja bit će dobri. Bez lažne skromnosti pričajte o svojim pobedama i uskoro ćete dobiti veoma primamljive ponude. Trebalo bi da budete oprezni u finansijskim stvarima, ovdje možete biti previše poverljivi, a ishitrene odluke će se najverovatnije pokazati neuspješnim. U ličnim odnosima će preovladati uticaj pozitivnih trendova, verovatna su prijatna iznenađenja i promjene na bolje. Horoskop posao. Pokušajte danas po svaku cenu da saznate kakvi su planovi vaše voljene osobe za sutra i učinite sve da postanete njihov sastavni deo. Samo njegovo društvo će vam pomoći da skrenete misli sa posla i nateraće vas da bar na kratko zapamtite da imate ne samo pravo na rad, već i na odmor. Horoskop zdravlje. Ovnovi treba da se bave aktivnim sportom, istovremeno uključivši svoju porodicu, posebno decu ili bliske prijatelje. Ovan ne bi trebalo da se bavi sportom u sjajnoj izolaciji ovog lepog dana, što više ljudi vas okružuje i deli vaš hobi, više ćete koristi i zadovoljstva imati od svojih aktivnosti. Aktivnije privucite rodbinu i prijatelje na svoju stranu, pored povećanja energije, Ovan će moći da komunicira i sa prijatnim ljudima. Horoskop ljubav. Danas ovnovi mogu više puta naići na prepreke koje ih primoravaju da promene ili odlože svoje romantične planove. Komunikacija može biti prekinuta na neko vrijeme, posebno ako je partner daleko i okolnosti nas sprečavaju da se lično sretnemo. Uveče će mnogi ovnovi morati da preispitaju i usaglase planove. Bik. Horoskop opšti. Težak dan u komunikaciji. Ne verujete onima oko sebe, uvek čekate ulov, trudite se da ne budete iskreni ni sa kim, razmišljate o svakoj reči. Rođaci koji su navikli na veću otvorenost mogu biti uvređeni. Ali ne zadugo, uskoro će se odnos ponovo poboljšati. Možda će biti nekih neočekivanih putovanja, kao i sastanaka koje biste radije izbjegavali. Zbog njih se ne mogu svi započeti zadaci završiti na vreme. Ali to neće dovesti do ozbiljnih problema, pa pokušajte da ne budete nervozni ili ljuti na sve oko sebe. Horoskop posao. Ovo će vam pomoći da izbjegnete greške. Horoskop zdravlje. Na ovaj dan pokušajte da se ponašate pažljivo i precizno. Ne bi trebalo da pokušavate sa ozbiljnim eksperimentima na sebi, čak i ako je cilj da odmah poboljšate sopstveno zdravlje. To se ne dešava tako. Horoskop ljubav. Bik bi trebalo da napravi pauzu u ličnom životu na nekoliko dana ili da gurne veze u drugi plan, zvezde obećavaju da se ništa neće dogoditi za to vreme. Ako je između vas i voljene osobe uspostavljeno međusobno razumevanje, nema razloga za pretpostavku da će se situacija za tako kratko vreme promeniti. Blizanci. Horoskop opšti. Postavite se u mirno raspoloženje, pokušajte da izbjegnete sukobe sa drugima. Neće biti lako održavati dobre odnose sa svima, ali je ipak moguće. Slušajte svoju intuiciju, ona će vam reći kako se najbolje ponašati. Ozbiljni razgovori ne bi trebalo da počnu pre podne. Kako se veče približava, uticaj pozitivnih trendova će biti sve veći, a slaganje sa drugima bit će mnogo lakše. Veče će doneti dobre vesti i prijatna iznenađenja. Upravo u ovom trenutku neki blizanci će čuti upravo one reči koje su dugo čekali od svoje voljene osobe. Horoskop posao. Danas morate da rešite važno radno pitanje i to, najverovatnije, na daljinu i to dosta, jer će telefon i internet postati vaši pouzdani pomoćnici. Međutim, oni također imaju neprijatno svojstvo da propadnu u najnezgodnijem trenutku. Pokušajte ovo da predvidite. Horoskop zdravlje. Započnite ono što ste odlagali nekoliko dana. Bilo koje kozmetičke i salonske procedure će doneti koristi i dati navoj pozitivnih emocija. Fizička aktivnost, uključujući sport, ples ili odlazak na bazen, bit će posebno korisna. Povoljan dan za masažu i poboljšanje stanja kože. Ali ovog dana bolje je ne žuriti kod frizera. Horoskop ljubav.
Blizanci će ovaj dan dočekati u stanju emocionalnog uspona jer će se od samog jutra desiti prijatni događaj povezani sa njihovom srodnom dušom. Usamljeni blizanci ovog dana će više voleti samoću od komunikacije sa predstavnicima suprotnog pola. Rak. Horoskop opšti. Nemojte se uznemiriti ako ujutru stvari ne idu po planu. Možda ćete morati da odložite sastanak sa prijateljima zbog neočekivane stvari ili da žrtvujete odmor da biste rešili hitan problem. Ali dan će doneti mnogo dobrih stvari, pa nemojte gubiti optimizam. Uticaj pozitivnih trendova će se pojačavati svakim satom, a veče će biti posebno bogato prijatnim iznenađenjima, sjajnim vestima i zanimljivim ponudama. Mogući su neočekivani pokloni od najmilijih. A neki rakovi će čuti izjavu ljubavi koju su dugo čekali. Horoskop posao. Danas će rakovima dati mnogo novih ideja i mogućnosti koje će vam pomoći da ostvarite svoj stari san ili smanjite troškove. Čak i ako ste u početku skeptični prema novim idejama, nakon što ste dobro razmislili i saslušali stručnjake, shvatit ćete i složiti se da one ipak nisu tako loše. Stoga, hrabro se preduzmite da ih pretvorite u stvarnost, nakon čega ćete dobijati stalne koristi. Dakle, sreća je svakako na vašoj strani. Horoskop zdravlje. Ovog dana treba pažljivije da pogledate svoja stopala i oko sebe, danas vam na putu može biti više od jedne ili dve traumatične situacije. Međutim, možete izbjeći nevolje. Udobne cipele će pomoći u tome. Horoskop ljubav. Danas su rakovi sposobni da oslobode pravu salvu elokvencije na svoju voljenu osobu. Ovo je posebno verovatno ako su povređena njihova najbolja osjećanja, vitalne potrebe ili osnovna uverenja. Treba da se sete da su u takvom trenutku sposobni da se zanesu i kažu nešto što će jednog dana biti upotrebljeno protiv njih. Lav. Horoskop opšti. Odličan dan za rešavanje važnih pitanja. Intuicija će vam pomoći da brzo pronađete prave odgovore, a da ne morate da trošite mnogo vremena na razmišljanje. Osim toga, oni oko vas će vas savršeno razumeti, što znači da neće biti potrebe da objašnjavate očigledne stvari. Imaćete vremena da uradite mnogo korisnih stvari, ne samo za sebe, već i za druge. Vjerovatni su mali novčani tokovi. Oni mogu da vam vrate stari dug, da vam plate za davno obavljen posao ili jednostavno da vam daju mali iznos bez razloga. Nemojte žuriti da potrošite ono što dobijete, ovaj dan nije pogodan za spontane kupovine. Horoskop posao. Povoljan dan za aktivnu i odlučnu akciju, danas ćete uspjeti da savladate plašljivost i odlučite da uradite nešto što već dugo niste mogli. Zvezde obećavaju brz uspjeh ako postupate po svojoj intuiciji. Dan nije pogodan za rutinski rad ili pasivni odmor, bit ćete previše napeti. Horoskop zdravlje. Danas će lavovi stalno praviti greške i greške, dok rade. Vaše zdravlje se zbog toga neće pogoršati, ali će vas nervna napetost sigurno dugo uznemiriti. Pokušajte da ograničite kontakte, ostanite na samo sa sobom bar neko vreme da se smirite i nađete harmoniju. Posjeta za vas novom mestu, koje ste već dugo trebalo da posjetite, a niste imali ni snage ni vremena, može pomoći u obnavljanju poremećene ravnoteže. Horoskop ljubav. Možda će na ovaj dan neki lavovi shvatiti da su spremni za svetle događaje i nove utiske. Zvezde savjetuju da pronađete opciju nadogradnje sa svojom voljenom osobom. Ako još niste upoznali svoju ljubav, nemojte žuriti da priznate svoja osjećanja potencijalnom partneru. Devica. Horoskop opšti. Pokušajte da ne izazivate sukobe i ne sledite vođstvo onih koji pokušavaju da vas nateraju da uradite nešto što ne želite. Ponekad morate prilično oštro da branite svoje interese, ali iskustvo vam pomaže da ne odete predaleko. Bolje je ne donositi odluke u hodu, ne oslanjati se na svoju sposobnost improvizacije, lakše je držati se planova koje ste ranije napravili. U popodnevnim satima ne bi trebalo da radite posebno zamorne aktivnosti. Ovo vreme je najbolje za opuštanje i prijatnu komunikaciju sa ljudima do kojih vam je stalo. Horoskop posao. Planirajte svoje zadatke i pratite plan. Horoskop zdravlje. Dobar dan za odmor, plivanje i relaksaciju, iako će neke device želeti da budu aktivne i da naprave hrabar potez.
slobodno isprobajte nove tehnike za kaljenje i čišćenje jetre. Ne treba jesti puno začinjene i masne hrane, u prvoj polovini dana može doći do kvara digestivnog sistema. Horoskop ljubav. Na ovaj dan romantični sastanak će biti miran i čak udoban za device ako se ne oslanjaju na aktivnu komunikaciju. Tok reči kroz koji se izražavaju osjećanja danas može biti neprikladan ili nemoguć. Verovatno ćete morati da kontrolišete same manifestacije emocija. Vaga. Horoskop opšti. Nemiran dan, pun neočekivanih događaja, čudnih incidenata. Moguće je da ćete morati da promenite planove, odložite neke stvari i sastanke zarad nečeg hitnijeg. Ovo može biti ozbiljno neugodno, kao i činjenica da morate da trošite vreme na ispravljanje grešaka drugih ljudi. Dan je pogodan za učenje nečeg novog, prikupljanje i analizu informacija i razmišljanje. Pažljivi ste, primećujete mnogo i izvlačite prave zaključke iz onoga što vidite. Mnogima se sviđa način na koji razmišljate i verovatno će biti ljudi koji žele da vas bolje upoznaju. Horoskop posao. Lak i prijatan dan u svakom pogledu ako pokažete maštu i kreativnost. Podsjetite važne ljude na sebe i započnite dan rešavanjem problema sa dokumentima, to će vam doneti radost i korist. Ne preuzimajte ništa što izaziva sumnju ili što vam se ne sviđa, malo je verovatno da ćete se nositi sa poteškoćama. Horoskop zdravlje. Uravnotežite svoju energiju. Horoskop ljubav. Danas, stvari srca zahtevaju određenu velikodušnost od Vage. Zvezde savjetuju da se ne zadržavaju na manjim zamerkama prošlosti ako postoji saglasnost o glavnoj stvari. Ovo je dobar trenutak za oproštajni izlazak ili romantični sastanak, sumirajući utiske njihovog srećnog perioda za partnere. Škorpija. Horoskop opšti. Napuran dan. Biće mnogo stvari i briga. Moguće je da ćete morati da ispravite greške drugih. U svemu što se tiče novca i imovine budite izuzetno oprezni. Nije bitno da li govorimo o velikoj kupovini ili o neplaniranoj transakciji, u oba slučaja nije škodilo da razmislite ponovo. Druga polovina dana je pogodna za komunikaciju sa voljenima. Možete mirno i konstruktivno razgovarati o mnogim važnim pitanjima ili zabavno razgovarati o nečemu što svakog zanima. Nađite prave reči za svakoga, pronađite način da podržite one koji su izgubili duh. Horoskop posao. Dobar dan za posao, posebno za papirologiju. Ne preuzimajte velike projekte i pokušajte da se ne ističete, to može dovesti do neželjenih posljedica. Bolje vodite računa o papirima i dokumentima, to će vam pomoći da se nosite sa poteškoćama i rešite mnoge probleme. Poslušajte savete kolega, posebno popodne. Horoskop zdravlje. Emocionalno stanje škorpiona sutra ni na koji način neće uticati na fizičko stanje. Svoju bolest ne možete objasniti svađom na poslu ili nezadovoljstvom svakodnevnim situacijama, na primjer, red u supermarketu ili zaljubljenost u autobus. Zato budite pažljivi prema svom zdravlju i ne preterujte. Zvezde savjetuju masažu i kupanje sa morskom solju i biljem. Razgovarajte sa voljenim osobama o svojim osjećanjima. Horoskop ljubav. Druga polovina dana će pomoći škorpionima da delimično vrate harmoniju u svoje lične odnose, a ako to nije moguće, vratit će duševni mir i samopouzdanje samim škorpijama. Ovo je dobar trenutak za sastanak, vaša strast će postati fleksibilnija ili ćete misteriozno predvideti njene hirove. Strelac. Horoskop opšti. Ima mnogo posla teških odluka koje treba donijeti. Što pre uđete u ozbiljno raspoloženje, ovaj dan će biti plodonosniji. Čak i jednostavne stvari ne treba shvatati olako, to može dovesti do problema. Nemojte pretpostavljati da možete da se izvučete sa greškama, one neće proći neprimećene i mogu ostaviti mrlju na vašoj reputaciji. Podrška najmilijih bit će veoma važna, a svakako ćete je dobiti ako otvoreno pričate o onome što vas brine i brine. Takvi razgovori nisu uvek prijatni, ali ne možete bez njih ako želite da održite dobar odnos. Horoskop posao. Danas budite veoma oprezni kako se ponašate sa svojim kolegama i nadređenima. Dozvoljavate li sebi previše? Previše ste opušteni posljednjih dana, morate da povratite poslovni način razmišljanja. Horoskop zdravlje.
bavite se sportom ili jogom. Horoskop ljubav. Danas je intimnost važna za ljubitelje strelca. Komunikacija sa voljenom osobom može postati opcija za ispovest ili psihološku konsultaciju, a samim strelcima će to češće biti potrebno jer ih okolnosti privremeno lišavaju tla pod nogama. Datum praznika na ovaj dan nije baš prikladan. Jarac. Horoskop opšti. Započnite svoj dan najvažnijim i najtežim zadacima, verovatno ćete ih dobro obaviti. Ne morate naporno raditi da biste dobili željeni rezultat. Okolnosti će se odvijati na najbolji način za vas. Mnogo toga će doći lako. Ako vam zatreba pomoć, sigurno ćete je dobiti. Popodne ćete imati priliku da se opustite. Sastanci sa prijateljima i drugim voljenim osobama će vas zadovoljiti, komunikacija sa novim poznanicima bit će prijatna i opuštena. Ali ovo vreme neće biti pogodno za razgovore o ozbiljnim pitanjima i poslovne razgovore. Horoskop posao. Počet ćete dan sa sitnijim poslovima i velikim nadama. Vaše želje mogu biti izuzetene, ali ništa na veliko i dugoročno. Ceo vas rad nadzire šef pa vam se svakako pruža šansa da ga fascinirate. Aspekti Saturna na koje ste vi navikli ovaj put ne može da napravi ozbiljne probleme na ovom segmentu. Horoskop zdravlje. Povoljan dan za čitanje, pasivni odmor i planiranje začeća, danas ćete biti skloniji da se opustite nego da budete aktivni. Pazite da jedete previše, to može negativno uticati i na vašu figuru i na vaše blagostanje. Budite oprezni sa lekovima, verovatne su alergije i pogoršanje zdravlja, posebno u popodnevnim satima. Horoskop ljubav. Na današnji dan zvezde savjetuju jarčeve da ostanu verni ne samo svom partneru, već i sebi. Bez obzira šta se dešava u vezi, bolje je pratiti svoje stavove i verovati svojoj intuiciji. Nemojte zanemariti svoje prethodno iskustvo i poznata predosećanja. Budite oprezni, stvari se na neki način menjaju. Vodolija. Horoskop opšti. Preovlađuje uticaj pozitivnih trendova, a šanse za postizanje uspeha su velike. Ali za ovo morate delovati, a ne čekati vreme pored mora. Ne računajte na sreću, da biste dobili ono što želite, morate naporno raditi. Šta više, niste jedini koji stremi ka cilju, pa nemojte se iznenaditi ako iznenada budete morali da uđete u takmičenje. Mogu se pojaviti novi radni zadaci, a neke vodolije će morati same da traže odgovore na složena pitanja. Ovde dobro dolazi iskustvo stečeno ranije. Zahvaljujući njemu, nećete pogrešiti. Horoskop posao. Nemojte se plašiti da se izdvojite. Horoskop zdravlje. Danas ćete se pokazati kao neverovatan genije, čak i da se nosite sa bilo kojom novom pozicijom. Imate odličan ukus i domišljatost i znate kako da postignete svoje ciljeve. Ako iznenada morate da se suočite sa rutinom, pokušajte da je izbegnete. Ako je vaš posao vezan za politiku ili nauku, onda ćete se osjećati kao traženi član društva. Socijalni rad vam je pri srcu. Horoskop ljubav. Vodolije su ovog dana spremne da svojom pažnjom obraduju okolne predstavnike suprotnog pola, što možda nimalo neće zadovoljiti vašu srodnu dušu. Ako još niste upoznali svoju ljubav, ne bi trebalo da flertujete sa osobom čije su vam namere nepoznate. Ribe. Horoskop opšti. Bez obzira kako dan ispadne, pokušajte da ostanete mirni i prema svemu što se dešava se odnosite filozofski. Neće sve ići po planu, a teškoće se ponekad mogu pojaviti tamo gde ste ih najmanje očekivali. Ali sve prepreke se mogu prevazići ako se oslonite na svoje iskustvo i zdrav razum. Bolje je ne žuriti sa transakcijama i kupovinama. Novčani računi su mogući, ali rizikujete da brzo potrošite ono što dobijete na gluposti, a zatim da požalite. Moguće je da ćete imati sreće u ljubavi. Ovo se odnosi čak i na ribe koje u to već dugo ne veruju. Horoskop posao. Vaš unutrašnji svet može postati izvor novih ideja. Horoskop zdravlje. Ovog dana može biti korisno za ribe da obrate pažnju na različite vežbe koje pomažu u razvoju izdržljivosti vašeg tela. Međutim, nemojte se previše opterećivati, uvek treba postepeno povećavati opterećenje. Horoskop ljubav. Ovog dana astrološki uticaji su potpuno na vašoj strani.
ribe, zvezde vam govore da bi vam se danas mogao ostvariti najdraži san. Sreća će vam sama doći. Ako ste i dalje slobodni, dajte svim svojim obožavaocima priliku da se izraze.